Moje ime je Nikola Jeremić, svi me znaju pod imenom Nikita, tako sam sticajem okolnosti stekao taj nadimak. Bavim se muzikom za filmove, video igre i trailere, ali u poslednje vreme sam daleko više baziran na video igrama. Tačnije već poslednjih 4 godine radim isključivo video igre, vrlo retko kada mi se desi da uradim neki film ili trailer. Radio sam na nekim od poznatih naslova koji su onako, da kažem, popularni među publikom, kao što su Witcher Wild Hunt, Destiny 2 i ekspanzija Destiny 2 Warmind. Nedavno se pojavio Warhammer 40k Battlefleet Gothic Armada. Tu sam isto imao priliku da radim muziku. S vremena na vreme sarađujem se još po nekim indie developerima kao što su Little Green Man iz Hrvatske, s njima sam radio Starpoint Gemini i Warlords, sa studijom Games Revolted isto iz Hrvatske na njihovom Fageborn naslovu. Ima tu još dosta toga od indie developera sa kojima sarađujem i dan danas, tako da neke od tih projekata tek slede, tako da znači ono NDA, ne sme ništa da se priča o tome. Pa, što se tiče filmova, muziku sam najviše radio na domaćim ostvarenjima. Ovde fantasy horror filmovi kao što su Mamula i Procep ili The Rift, još jedan, da kažem, drama thriller Amanet. Nedavno je nešto od moje muzike se nalazi u filmu Taxi Blues koji je sada aktuelan. Radio sam na još nekim kratkim filmovima, kako domaćih, tako i stranih režisera. Od trailera sam radio muziku za trailer za Destiny-ev teaser trailer za Black Armory, u traileru za film The Remainder za BBC. Tu ima moje muzike. I tako, eto, to je nešto, ali najviše ono što, gde ćete me najviše čuti je u principu ako igrate Destiny, ako igrate sada Warhammer, Battlefleet, Gothic, Armada, to su trenutno onako dosta popularne, tako da bukvalno kroz celu igru možete čuti svašta nešto od mene. To je jedna jako čudna i jako simpatična priča koja uključuje Martina O'Donnella, čoveka koji je komponovao muziku za Halo franšizu. Naime, ja sam kao student 2014. godine, pošto sam u to vreme završavao specijalističke studije na Visokoj školi elektrotehnike i računarstva ovde u Beogradu, i odem tamo kao student da se takmičim sa drugim studentima iz sveta u dizajnu zvučne slike za vizuelne medije. Međutim, slučajno sasvim na hodniku primetim čoveka koji mi vrlo poznato izgleda, znam da ga znam od negde, ali ne mogu još da skapiram odakle. Međutim, ispostavlja se da je to stvarno Martin O'Donnell i ja priđem njemu, reku, dobar dan gospodine O'Donnell, ja sam vaš veliki fan, znate da nije vas i vaše muzike iz Halo, a i iz Destiny, a pošto je tada, to je bio septembar 2014. pojavio se prvi Destiny. I ja rekao kao, sve super, da li bi mi mogli da se slikamo? I on kao, sve onako opušten, super, sve, rekao, ajde, naravno, da se fotkamo. I mi ja tu slikali smo, uslikamo jedan selfie, ja to okačim na Facebook. Sat vremena posle toga mene doda Michael Salvatori, koji je trenutni audio direktor u Bungie-u. I kao, znaš, pošalje mi friend request i on bi da čuje neke moje demoje. Tako, bukvalno je samo poslao mi poruku, video sam tvoju sliku sa Martim, vidim da si mlad kompozitor, kao što već znaš, Marti je izašao iz Bungie-a, mi sad tražimo nove ljude koji bi sarađivali sa nama, kao da li ja mogu da čujem neke tvoje demo, i ja kao, ono ko može, naravno, a u meni ono vrištim kao mala devojčica od sreće. Pošaljem ja njemu te demoje, njemu se to sve dopalo i ostane na tome da se mi čujemo kada se ukaže prilika za saradnju. I eto, 2 godine kasnije, posle te 2014. kada sam se ja vratio iz Los Angelesa, mene u junu 2016. Pozove Michael Salvatori na Skype i kao pita kao, kao imam nešto da razgovaram sa tobom ako si zainteresan, kao ako imaš vremena, voleo bih da porazgovaramo. I rekao, ajde, šta se tu dešava? I kao, pa znaš,
prvo moram da ti pošaljem ugovor da potpišeš da nećeš nikome ništa reći o tome što budem pričao. Rekao, dobro, ništa, pošalju oni meni NDA. I kao, sad mogu da ti kažem, vidi ovako, mi radimo Destiny 2 i mi bismo hteli da ti radiš sa nama. I ja ono kao, okej. Okay. Trudiš se maksimalno da budeš profesionalan, da znaš ono, poker face, totalni. A u meni kulja, ono, skačem, na plafonu sam, visim, otprilike. I tako je zapravo počeo moj upliv u AAA. A pre toga sam, te 2014. sam ja zapravo počeo sa gamingom, da se više uplićem u gaming vode nego u filmske. I tad sam 2014. godine posle Casual Connecta u oktobru 2014. počeo da radim sa Madhead Games kao outsource kompozitor i radio sam za njihove Hopa igre, Maze franšiza celokupnu sam ja izneo što se tiče muzike, kao i Shadowplay. I sa kolegom Milošem Nikolićem iz Madhead Gamesa sam isto radio na njihovoj Adam Wolf igri, koja je tada bila vrlo popularna 2015-16. na Steam Greenlightu. Tako je počeo moj neki put u gaming. I tu sam negde i ostao. I generalno, jako mi je zabavno. Film je linearni medij, dok je video igre, današnje video igre su u većini slučajeva nelinearne. I u filmu vi imate recimo sekvencu koja traje recimo 5 do 10 minuta, vi kada premotate tu sekvencu više puta, svaki put se dešava jedno te isto, tako da muzika je komponovana da prati radnju na slici i uvek će biti ista. Dok recimo na video igrama ono što mi u struci to zovemo, to se zove vertical layering. Vertikalni layering u smislu da komponujemo više muzičkih segmenata simultano koji mogu da budu u interakciji jedni sa drugim i da se nasumično smenjuju u middleware softveru tipa Wise ili Fmod, šta je već popularno, ko šta voli da koristi. I komponujemo male, kratke klipove muzike od po recimo 30 sekundi svaki, to je nekih 16 taktova, od kompozicije koja traje recimo 4 do 5 minuta, u proseku je tako nekde 3-4 minuta, to se izdeli na različite male segmente, razloži se po vrstama instrumenta, sve živo, i vi onda bukvalno triggerujete tu muziku, različite segmente ili sve zajedno ili više grupacija zajedno, da bi ta muzika bila što dinamičnija i što raznovrsnija tokom gameplaya, jer mislim malo bude onako monotono i postane dosadno posle već druge reprodukcije da svira jedno te isto recimo u nekom boss fightu ili tako nešto. Tako da mi muziku komponujemo u principu baš tako da bude nelinearna i da prati odluke igrača i njegovu interakciju sa svetom. U principu ono što se koristi, treba vam jako dobar računar. E sad, s obzirom da sam ja kompozitor koji radi za gaming, moje dve mašine, jedan je master, jedan je slave, su gamerske mašine na steroidima, tako reći, 128 giga rama i sedmice sa 16 threadova, svašta nešto, RTX grafičke karte, Nvidia. Doduše, grafičke karte vam i nisu toliko bitne, ali čisto zbog nekih, kada radite muziku za još uvek neoptimizovani cinematic ili cutscene unutar video igre, potrebna vam je malo jača grafička karta da izgura to sve u recimo 60 fps ili tako nešto. Tako da jača grafička karta, dosta prostora na hard diskovima. Audio interfejs, jedna zvučna karta onako profesionalna kao recimo ova ovde. Klavijatura kojom se tako reći sve usnimava. Mislim, ovo je samo kontroler, ono bukvalno jedan džinovski miš kojim se upisuju note. I softver u kojim se snima muzika, u kojim se koriste virtualni instrumenti, što virtualni simfonijski orkestar, virtualni synthesizer ili hardverski, ja ovde na raspolaganju imam i hardverske i softverske synthesizere, pluginovi, različiti softveri, tako da svašta tu nešto ima. Sve zavisi od toga šta vam je potrebno za koji projekat, ako nastojite ka tome da budete profesionalni kompozitor, potrebno vam je da imate dosta toga različitog, jer nikad ne znate šta će da vam
da vam zatreba. To je to u principu. I ono što je najbitnije što treba da imate je da imate ideju ovde, da sve to spojite. Jer džabe onda samo ovaj alat ako nemate kvalitetnu ideju. Radim na Fageborn naslovu, to mislim, ono, mogu da kažem, jer Fageborn već je izašao i trailer i sve živo. Ja radim muziku za Fageborn i za njih komponujem, eto, tako neku krajnje zanimljivu epsku muziku. I ovo ostalo sve što mogu da kažem je da ne mogu ništa da kažem. To je. Da li možeš hint, da li bar nešto prepostavimo toga da je AAA, verovatno, neka velika igra? Pa jeste, jeste. Jedno je AAA i postoji još jedan potencijalni AAA, vidjet ćemo. To se nešto pregovara sada, ali ovaj jedan je AAA koji će se raditi još dugi niz vremena tokom cele ove godine, ako ne i sledeće. Nema šta da razmišljam, to je Halo definitivno, ako me iko ikad, znači bilo kogod da me pita na čemu bi najviše voleo da radiš, moj life achievement je Halo i to je to. Ako se ikad desi da uradim muziku za Halo i da završim to lepo, ja ću da se penzionišem i to je to. Tako da, definitivno Halo je započeo moju, da kažem, moje gamerske avanture kao klinac kad sam igrao još na PC-u tada. Definitivno bih voleo, ako se ukaže prilika da radim na ovom Halo Infinite, baš bih voleo makar i neki kao additional music, nešto, neki mali cameo, to bi mi baš bio onako life achievement. Stižem da igram nešto od igara na kojima radim i na komponujem, uporedo igram alfa i beta verzije, različite buildove svega toga, tako da sam upoznat sa time što radim, a zbog toga što sam urednik za gaming na X-Gaming kanalu u sklopu PCX-a, svakako stignem da odigram i neke druge naslove ovako u sklopu radnog mesta. To mi je ono da odem tamo baš bukvalno da odigram nešto, recimo na 2-3 sata da me mini želje i da uživam malo u tome, jer zaista ovde kući gledam sav mogući svo moguće vreme koje imam van posla da posvetim porodici, tako da to mi je to. Deus Ex The Human Revolution, definitivno. Halo petica. Forza Motorsport 7, Doom, naravno Doom, i Ori and the Blind Forest, Destiny Forsaken, slobodno ću reći. Iz 2018. Destiny Forsaken. Što se tiče filma Avengers, ove godine najviše očekivanja imam opet od novih Avengersa. Ne mogu da kažem da očekujem samo jedno video igre ove godine, ali reći ću tri. Jedna je već izašla, to je Resident Evil 2 remake koji sam odigrao i zaista sam krajnje impresioniran. A druge dve od kojih imam visoka očekivanja su Sekiro, Shadows Die Twice. Pošto stvarno From Software su ljudi krajnje talentovani i mislim šta da očekujete od ljudi koji su napravili Dark Souls i Bloodborne, to možete da očekujete samo spektakl. I imam potajno gajim velike nade za Anthem, jer igrao sam VIP demo i stvarno mi deluje igra da može da bude mnogo, mnogo, mnogo zabavna. Tako da eto, to očekujem ove godine da će da bude. Ako hoćete da se bavite gamingom profesionalno, dve najbitnije stvari koje treba da znate u vezi toga je zaista treba da budete gamer srcem i dušom. Mislim, ne da budete ono ovisnici od toga i sve živo, ali zaista da ste i tekako upoznati sa dešavanjima na sceni, da ste upoznati sa dešavanjima u industriji, da znate o videoigrama, da znate i kreativne i tehničke aspekte videoigara, jer to će dizati vaš kredibilitet pred klijentima, jer recimo dosta kompozitora u gamerskoj industriji, moja recimo prednost je ta što
imam vremena da igram igre. Posedujem znanja iz implementacije muzike u videoigrama. Znači, posedujem tehničko znanje iz programiranja muzike u videoigrama, što je jedan veliki plus, što dosta ljudi trude se da dobiju više za manje, tako da ćete mnogo lakše dobiti posao kao gaming kompozitor ako znate da implementirate muziku putem Wise-a, F-moda ili Unity-evog audio engine-a. I druga stvar je jednostavno da se trudite da budete što je originalniji mogući, jer u moru zahteva globalne industrije zabave svi liče, svako zvuči na svakog u principu, i vi imate dosta soundtrackova kako iz filmova, kako iz videoigara koji zvuče kao direktne kopije jedni drugih. Da bi vas primetili, treba da uradite nešto malo, da imate drugačiji pristup tome i na drugačiji način da to prezentujete. Tako da, znam da to zvuči kao kliša, ali potrebno je da napravite svoj zvučni stil. Banalan primer, svako zna kako je zvučao Jimi Hendrix, svako može da prepozna gitare, recimo kad čuje Steve Vai-a, ko je upoznat sa gitaristima, kako zvuči Malmsteen, kako je zvučao Gary Moore, kako zvuči Pink Floyd, bendovi, kako, samo idete u toj paraleli, kako zvuče pojedini bendovi iz istog žanra, ali svaki je različit i svaki je drugačiji. E, to je ono što vi treba da uradite kao kompozitori, da napravite svoj neki stil zvuka koji će vas onako izdići iznad ostalih, da vas prepoznaju.